Jedna žena je stalno sanjala da umire na pruzi, smrskana pod vozom. Žena nikada nije prelazila obližnju prugu. Pošto je imala česte glavobolje, otišla je kod doktora koji je posle pregleda ustanovio da ima tumor na mozgu. Jednoga dana, dok se vraćala od komšinice, rešila je da pređe prugu, misleći da nema nikakve opasnosti, ionako je već umrla. Kada je stigla na prugu, pogledala je na obe strane. Voza nije bilo. Nasmejala se i krenula preko pruge. Kasnije su pronašli njene ostatke pored pruge, unakažene od udarca. Samo što voz tom prugom nije prolazio 20 godina. Voli vas vaša Vučica. A vi, ukoliko vam se sviđa sadržaj, udarite like, subscribe. Hvala vam na podršci.